Ako želiš da ideš u pomorske bitke, da pucaš iz velikih istorijskih brodova po prelepim mapama, i to imaš izbor od preko 200 brodova na raspolaganju, u tom slučaju moraš da probaš World of Warships. Možeš da igraš sam, a možeš da igraš i sa prijateljima u timovima. Registruj se preko linka od dole i dobijaš specijalni početni paket u vrednosti od 25 evra, u koji je uključeno 200 dubluna, 2 moćna broda, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium akaunta. Tako da, šta čekaš, brzo se registruj i vidimo se preko nišana. Ćao svima, danas ćemo malo da pričamo o čudnim telefonima, znači ali telefoni koji izlaze iz neke granice normalnosti iz bilo kog razloga i što idemo dalje, to su telefoni čudni, znači krećemo od manje čudnog telefona ka više čudnom telefonu, pa ajde da krenemo. Znači krećemo od Nokia 9 Pure View. Zašto je ovo čudan telefon, barem u svoje vreme kada je izašao? Zato što, kao što i sami vidite, ima mnogo kamera. E sad, ovo u suštini danas nije čudno toliko, mislim, nema baš telefona sa ovoliko kamera, ali, jeli, sada je u suštini standardno da ti iza imaš barem 3 kamere, tako da ovo je, ono, sada i normalno da kažemo, ali u svakom slučaju ovo je bila jako dobra ideja u svoje vreme. Ja sam i snimao ovaj telefon, ako se sećate. Znači, jeli, imate različite kamere za različite upotrebe. Ali, eto, kažemo, u svoje vreme ovo je bilo jako čudno i zato se i našao na ovoj listi. Onda idemo dalje na LG G Flex. Znači, ovo je, da kažemo, normalan telefon, ali imao je jednu zanimljivu stvar koju mogu da radi, a to je bio je malo svitljiv. E sad, ovo opet danas ne zvuči toliko čudno, ali ako se vratimo u to vreme, znači, jeli, tada su telefoni ono bili parče stakla i vozi, jeli? Zapravo neki nisu ni imali staklo. I onda jednostavno šta god drugačije da se uradi je bilo čudno. A ovaj telefon je, znači ono, tipa mogu si ga staviš na sto i jeli da ga stisneš ovde i on je onako mogao malo da se, jeli, savije i to je bilo jako čudno, ono, ekran ti se savija, brate, ono, to je bilo nečuveno tada. Tako da kažem, iako sada ovo nije to nešto strašno i preterano čudno, idemo dalje. Na Motorola Razr. Znači, ovo je telefon koji je napravljen da bude u suštini moderna verzija njihovog starog Razera, koji je bio izuzetno popularan. Dakle, ovo je telefon koji si ti mogao da preklopiš, a to je naravno izuzetno čudno, zato što nismo navikli da možeš ekran da preklopiš, jeli? Tako da, iako smo sada, mislim, opet kažem, navikli već koliko toliko na to, u vreme kada je izašao, ovo je bilo nešto jako čudno. Međutim, inače pravio sam klip i o ovom telefonu. Šta je bio problem sa ovim telefonom? Problem je što je bio poprilično skup, znači 1600-1800 evra, tako nešto, ako se dobro sećam. A u suštini si imao poprilično loš hardver, tipa baterija je trajala nešto jako, jako malo, a treba si toliko para da daš, tako da jednostavno napravljeno je mnogo kompromisa da bi se dobio jedan ovakav telefon. Idemo dalje, na Sony Ericsson Xperia Play. Znači, ovo je u suštini napravljeno da bude kao gaming telefon, da kažemo, ono, ručna konzola, crtica, telefon. E sad, ovo je u suštini bio dobar telefon, zato što, jeli, ti si imao Xperia telefon i moguće onako da ga, jeli, otvoriš, i ovde si imao D-pad, ovde si imao kontrole i ovde si imao ova dva kao džojstika, znači, jeli, ti si prstom išao po ovom krugu i to je bila simulacija džojstika i generalno, znači, ovo je vrlo očigledno napravljeno kao Sony PlayStation, što ima i logike, ali Sony telefon. E sad, što je problem sa ovim telefonom? Iako je telefon kao telefon zapravo poprilično dobar i ovo je zapravo poprilično dobra ideja, jednostavno izašao je, da kažemo, pre svog vremena. Tako da jednostavno nije bilo igrice za njega. Ti si tipa mogao da igraš svega nešto tipa 3 igrice, ono, da kažemo, sa sve džojstikom i sve, tako da jednostavno nije bilo neke poente kupovati ga, ali tipa sada da izađe ovako neki telefon koji zapravo ima podršku za sve ove kontrole, zapravo ti već imaš puno telefona koji imaju podršku, jeli, za džojstik, tako da samo da to prebaciš u ovo što je integrisano i ovo bi sada, ono, bio možda ne ono masivan uspeh, ali definitivno ne bi bio fail
kao što je bio ovaj telefon, što kažem, šteta zato što je generalno telefon i ideja su bili zanimljivi. Idemo dalje na Samsung Galaxy Camera. Znači, kao što i sami vidite, jeli, ovo je u suštini telefon, običan telefon, na koji je nalepljena kamera, ona point and shoot kamera, i šta je ovdje fora? Znači, ti imaš, jeli, klasično telefon, ali imaš i pravu kameru, tako da si imao ono i ozbiljan zoom, ako se dobro sećam. Da, evo ga, piše ovdje, 21 puta optički zoom si imao, što je, mislim, ono, ajde, mi već sada imamo tipa ono 10 puta optički zoom, ali je li ovo kada je izašlo, 21 puta optički zoom je bilo pšš, ovaj, e sad, ovo je u suštini i za današnje vreme čudno. Znači, ono, ajde, kažemo, svi ovi telefoni pre, ono, koliko toliko smo navikli, navikli smo na, jeli, mnogo kamera, navikli smo, ono, da su telefoni savitljivi, ovi flip telefoni, ono, već su manje više postali normalnost, ove kao, ono, konzole slash telefoni, ajde, nisu toliko popularni, ali ono, nije toliko čudno, ali ovo je već čudno i za današnje vreme. Međutim, šta je problem sa ovim telefonom? Znači, on nije bio nešto preterano uspešan, znam da je jedan moj drug teo da ga kupi, ali nije na kraju. Problem je što, jeli, ti ipak imaš telefon koji je prilično velik, ti treba nosiš, jeli, ciglu sa sobom stalno, tako da ovo je u suštini imalo smisla samo nekome ko je, ono, baš bio, ono, ozbiljan sa kamerom na telefonu. Idemo dalje na prvi, da kažemo, foldable, prvi telefon sa savitljivim ekranom. Mnogi misle da je to Samsung Galaxy Fold, međutim nije, ovo je zapravo prvi, da kažemo, zvanično savitljivi telefon, a to je Royole, nikad nisam znao da izgovorim ovo, pošto uglavnom se kažu Royal, ali zapravo nije, Royole bi trebalo tako nešto se izgovara, nije ni bitno, znači Royole FlexPi. Ovo je bio užasan telefon, bukvalno u svakom smislu užasan telefon. Zašto? Zato što su oni u suštini požurili, ono, po svaku cenu da bi bili prvi. Znači, oni su htjeli da, jeli, pobede Samsung, što su u suštini i uradili. Oni su izbacili pre Folda, ali zato su izbacili telefon koji je jako loš. Znam da svako ko je snimao ovaj telefon je rekao da je izuzetno loš. Znači, šta je fora, jeli, ono, imaš ovako ovdje telefon i onda otvoriš ovu stranu i imaš kao tablet. Idemo dalje na Nokia Engage. Znam da sam već u nekom klipu pričao o ovom telefonu, ali ne mogu se setim u kom tačno. Dakle, šta je ovo? Da kažemo, prvi pokušaj gaming telefona. Znači, ali ti imaš u sredini ekran i sad imaš ovdje kontrole i onda možeš, jeli, da uhvatiš sa dve ruke i da kontrolišeš, da igraš neku igricu. Međutim, šta je problem? Kao prvo, oblik. Pogledajte kakav oblik telefona. I također, znači, što su dugmići ovako sa desne strane, tako da ne možeš sa dve ruke da kucaš. Pazite, vi, inače je bilo jako sporo kucati na ovim telefonima, to jest na ovakvim tastaturama, još sada ovdje moraš samo jednu ruku da koristiš, tako da je bilo još sporije. I ono, dok pričaš, jeli, bilo je čudno držati ga. Moj drugi je imao ovaj telefon i znam da sam ga baš i uživo koristio i bilo mi je jako čudno, ali eto, u svakom slučaju, ko je bio ozbiljan sa igricama, njemu je ovaj telefon bio dobar, mada nisi imao nešto preterano igrica ni za ovaj telefon, tako da nije baš ni bio neki preterani uspeh. Idemo dalje na Nokia 3650. E sad, ovaj telefon jeste bio čudan zato što je imao ovako ovdje dugmiće sa strane, pa nisi mogao obe ruke, ali bar im je imao normalan layout, da kažemo. Ali pogledajte ovo, znači, idu mu dugmići ovako u krug. I šta je sad problem, jeli, ti si ovdje, ono, naviko si da kucaš na ovakvoj tastaturi, pa ajde jednim prstom, ono, bar znaš gdje je šta, ovdje ti je totalno izmešano. Znači, zamislite vi sada vašu tastaturu ili ovu pravu za računarom na laptopu ili na ovaj telefonu, da vam nije onako onaj raspored, onaj QWERTY, nego da ono totalno izmešana slova. Ne biste se snašli nikad. Ovdje je ta situacija. Recimo, meni se nekada desi da kada koristim ono neku tastaturu tipa na televizoru ili negde, pa onako nije QWERTY, nego ono ABCD i bukvalno moram svako slovo da tražim. E pa ovdje je ista situacija, znači, kao prvo generalno izgleda čudno, mislim, ono, tastatura u krug i sve, ali još čudnije od svega je što su ti slova totalno izmešana, to je dugmići, tako da trebalo ti je vreme da se zapravo navikneš na ovo, pošto si naviko, jeli, gde ti je 1, 2, 3, a ovdje sad ide ovako sve u krug. Međutim, idemo sada na posljednji telefon. Mislite da je ovo čudno? Pogledajte ovo. Sljedeći telefon je Nokia 7600, po meni najčudniji telefon ikada. Koristio sam ga i uživo, moj druga je imao.
Pa ajde da ga pogledamo, možda i znate koji je. 3-4 sad. Pogledajte mi ovo. Kao prvo, totalno čudan oblik. Znači, pogledajte ovo. Onda, kada želiš da pričaš, ovdje ti je, jeli, slušalica, ovdje ti je mikrofon, tako da si ti bukvalno ovaj špic morao sebi u uvo da nabijaš, tako da je bilo izuzetno neudobno. Ali pogledajte onda tastere, to je dugmiće. Znači, imate ovdje 1, 2, 3, 4, 5, ovdje 6, 7, 8, 9, 0. Ajde, ove kontrole su ono okej. Okay. Ali ovo je za kuckanje bilo totalno ludilo. Znači, ono, razumijete, pa ste kao, i ovo je čudno, ali ono kao, ajde, bar izgleda kao telefon, ali pogledajte vi ovo. Znam kada mi je drug došao i rekao, je, pogledaj telefon koji sam uzeo i pokazao mi ovo, ja sam bio u zonu, šta ti je ovo, sunce, šta je ovo? Tako da, eto, po meni je ovaj telefon najčudniji. Znači, Nokia 7600. Znam da sam vjerojatno zaboravio neki, zato što je bilo brdo čudnih telefona, ali eto, hteo sam da onako da pokrijemo što više toga. I vi pišite u komentarima šta je po vama najčudniji telefon, da li neki od ovih ili možda vi neki imate, eto, predložite. A šta, nije čudno da igrate World of Warships, imate dole link, pa skinite i probajte. Tako da, to je to.